Dobro jutro, Denise, tebi. Veliki pozdrav i tebi i našim gledaocima. U Srbiji trenutno ima oko 60 domova za starije koji su u javnom vlasništvu. Za 4 godine i Pirot će imati svoj dom za starije i odrasle. Ovo je tema o kojoj govorimo u narednim minutima. Naš sagovornik je pomoćnik gradonačelnika Pirota, Bojan Ranđelović. Prvenstveno, Bojane, hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor i dobrodošli u naš program. Hvala i vama što ste me pozvali i hvala. Hteo bih da pozdravim i vas i vaše gledalce. Ja sam već napomenula da zapravo tema je izgradnja doma za starije i odrasle. Do kraja godine trebalo bi da bude definisana lokacija za izgradnju ovog doma. Dokle se stiglo sa tim? Pa znate da smo pre 2 meseca počeli, razmatrali pravnu regulativu, različite pravilnike koji bliže određuju uslove za izgradnju doma za stare, definisali smo mnoge korake, sada nam je sve jasnije. I mi za 2 meseca smo evo stigli do nekog rešenja da možemo da odredimo već lokaciju, a naravno od 1. januara da krenemo u izradu idejnog rešenja i projektno-tehničke dokumentacije. Tako da u toku naredne godine imat ćemo projektno-tehničku dokumentaciju. U nekim razgovorima koji sam imao i juče i prekjuče sa državnim sekretarom za rad, započavanje socijalnu politiku, oni su spremni da nam pomognu, a takođe postoje i određeni fondovi gdje mi možemo da privučemo novac i da izgradimo dom za stare kako smo ga i zamislili, a dom za stare koji će biti najnovije generacije i koji će zadovoljiti potrebe budućih naših najstarijih sugrađana u smislu da on bude maksimalno adekvatan i dobar za suživot tih naših najstarijih sugrađana. Da li već postoje neke parcele koje razmatrate? Pa da, u optici su 2 parcele, mi smo na radnom sastanku, pojavile su se mnoge parcele, možda i parcele koje su adekvatnije, možda naši sugrađani evo često pitaju kod bolnice, međutim, te parcele nisu u našem vlasništvu, tu su nerešeni imovinski odnosi, u rešavanju tih imovinskih odnosa bi prošlo možda i nekoliko godina, zato smo odlučili da izgradimo dom za stare isključivo na našoj parceli gde smo mi 100% vlasnici kako ne bi imali problema pri izradi projektno-tehničke dokumentacije. Imamo 2 potencijalne parcele. Mi smo obišli neke domove za stare. Što je najvažnije, bili smo u Sloveniji 3 dana. Predstavnik direkcije Branislav Kostić koji će da vodi projekat idejnog rešenja izrade projektno-tehničke dokumentacije ispred direkcije bio. Ja sam bio i direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu Marija Vasić. Mi smo na poziv direktorice Ive Šoršak u Slovenskoj Bistrici obišli 2 doma za stare, to je u stvari jedan dom za stare ali koji ima 2 objekta. Kapaciteta, jedan objekat je kapaciteta 274 korisnika, a drugi dom je kapaciteta 124 korisnika. To je dom Jožeta Potrča, a direktorica je Iva Šošak i evo ja ovom prilikom hteo bih da se zahvalim direktorici koja nas je stvarno primila i uradila jednu prezentaciju tog domskog smeštaja kako bi mi videli na licu mesta kako je organizovan rad, kakva je arhitektura, kakve prostorije treba da budu u okviru doma kako bi se korisnicima omogućio ne samo dobar smeštaj, već i adekvatan društveni život. Nama je bio interesantan dom u Slovenskoj Bistrici, manje kapaciteta od 124 mesta, zato što ćemo mi da radimo dom za stare koji definiše zakon o socijalnoj zaštiti do 100 korisnika. Interesantno je da je taj dom izgrađen 2013. godine od sredstava Evropske unije. Njegovo izgradnje je koštalo 5 miliona eura i evo sada u narednom periodu mi ćemo, oni nam stoje na raspolaganju. Mi smo prošli ceo dom, videli smo kakva je organizacija prostora, takođe smo obišli jedan dom pod Goricom u Mariboru, takođe i sa direktorom tog doma smo razgovarali i obišli dom. Interesantno je da sva ta 3 doma u Sloveniji su domovi najnovije generacije, 4. generacije, da kažem ljudima šta to podrazumeva. To podrazumeva arhitektonski izgradnju objekta koji će da zadovolji uslove
za korisnike doma, da se oni integrišu, međusobno socijalizuju, da se osjećaju korisnim. Evo samo da kažem da oni imaju potpisane ugovore sa predškolskom ustanovom, sa školama, sa kulturno-umetničkim društvima koji non stop organizuju neke programe za starije korisnike, ali i ta arhitektura, odnosno građevina je organizovana na način da od tih 124 korisnika, 19 do 20 korisnika su u okviru, to je zgrade u okviru malih domskih zajednica, oni tu imaju svoje sobe, jednokrevetne, dvokrevetne, imaju čajnu kuhinju, imaju dnevni boravak, u čajnoj kuhinji spremaju, u dnevnom boravku se druže i upravo je to ta socijalna kohezija tih domova za stare i upravo to, ti domovi, te četvrte generacije, to i znače, ne, da izolujete korisnike prema tome da li su zdravi, da li su pokretni, nepokretni ili dementni, nego da integrišete sve njih u okviru tih malih domskih zajednica. Upravo se to i pokazalo kao dobitna kombinacija, jer znate, prosek u Sloveniji u tom domu za žene je 85 godina starosti, za muškarci 78 godina starosti i upravo se pokazalo, to su stari ljudi, nikada ne znate šta će da im se desi uspod, da li će da postanu polupokretni, nepokretni i dementni i upravo oni ih ne šalju u zavisnosti od stanja i ne raspoređuju, nego oni tu ostaju i upravo se stvara ta socijalna kohezija kako bi se stvorili uslovi da međusobno sebi pomažu. Oni se toliko zbliže kao da kasnije kada se nekome desi nešto, oni izlaze u susret jedni drugima. I upravo ćemo mi isto to u Pirotu da radimo, te domovi četvrte generacije. Ja kažem, mi ne treba da izmišljamo toplu vodu, topla voda je već izmišljena, treba samo da vidimo i da iskopiramo u projekat. Dakle, lokalna samouprava i radna grupa koja je formirana ovim povodom za rad na projektu i razmatranje svih aspekata realizacije projekta teži izgradnji jednog ovakvog doma za starije. Da, kao što sam malo pre rekao, taj ovaj dom ima svoju perionicu, ima svoju kuhinju, ima na 20 korisnika dolazi čajna kuhinja, dnevni boravak gde se druže, čak oni imaju neka mala poljoprivredna gazdinstva u okviru tog domskog smeštaja, u tom domu Jožeta Potrča, čak proizvode i svoje vino, svoje belo vino, imaju jedan mali deo prostora gde su zasadili tu vinovu lozu. Tako da su oni maksimalno svaki dan okupirani nekakvim aktivnostima i oni se osjećaju korisnim i doprinose toj društvenoj zajednici. Samo da kažem da ti domovi takođe usput su licencirani i za obavljanje nekih drugih delatnosti, ne samo za domski smeštaj, jer imaju kapacitete, tako da rade i gerontopomoć u kući, rade catering za te ljude koji u kući, a nisu smešteni u domskom smeštaju, nose hranu, takođe korisnicima koje stanuju u socijalnim stanovima takođe nose hranu, tako da se tu pojavljuju mogućnosti da osim tog, te primarne socijalne zaštite, odnosno domskom smeštaju za starije i odrasle, rade i neke druge uslove, odnosno ekonomske poslove. Da li će zaposleni u našem domu imati tu licencu za obavljanje drugih aktivnosti? Normalno, mi ćemo da krenemo, pravna procedura je jasna, mi krećemo u formiranje posebne ustanove, kao što imamo Centar za socijalni rad ili Dom kulture, to će biti posebna ustanova sa svojim organima rukovođenja, imaće svoj statut i normalno, u zavisnosti od kadrova, oni će moći u narednom periodu da dopune svoju aktivnost i da se bave upravo i nekim dopunskim aktivnostima kako bi taj dom ekonomski dobro poslovao. Tokom razgovora smo spomenuli da bi do kraja godine trebalo da bude definisana lokacija za izgradnju doma za starije i za odrasle. Nakon toga, čime ćete se baviti? Pa da, upravo ste, do kraja godine mi treba da definišemo parcelu, imamo dve potencijalne lokacije, mi smo upravo išli da vidimo kakva je organizacija, arhitektura, odnosno prostora, sada je jasno, imat ćemo za dva dana radnu grupu i definišat ćemo proceduru i bit će sve nedoumice oko izgradnje doma za stare otklonjene i već od 1. januara krećemo u izradu projektno-tehničke dokumentacije. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama.
Poštovani gledaci, kao što ste čuli, do kraja godine trebalo bi da bude definisana lokacija za izgradnju doma za starije i odrasle u Pirotu, a od naredne godine lokalna samouprava sa radnom grupom radit će na izradi idejnog rešenja i projektno-tehničke dokumentacije. Studio.